ritmično kuckanje po tastaturi. Veran i poznat, iskren zvuk. Baru simbolično imena Ikaros pušiš i ispijaš pivo koje si platila karticom Visa. Za sve što ne želiš, pušiš i ispijaš pivo i nema niko ko bi to mogao čuti da kažeš nešto na svom jeziku. Zato ne govoriš ništa, pišeš. Popoleđine razlice, vrlo lepe, kako se ne može uzeti za dž, pišeš da si u Beču, da si na aerodromu. Još 13 sati, vole bi da te vidim, pišeš. U Beču, gradu na razlinici, pom plavom Dunavu i to je čudno. Dunav je crna reka, tako kažu pisci vodiča. Izvire na crnoj planini, uliva se u crno more. Da li je moguće da je u Beču zaista plavo? To neću saznati, ne danas. Danas nije taj dan. Preko vize u tom pasošu, sinoć u Nemačkoj, zvekom ti je pečat. Izlazi. Ti si izašla. Tup udarac pečata. Tup. Viza za sve što ne želiš. Zapečaćena. Sama viza je bila u redu. Mogla je da važi još 10 dana. Pečat se lupa prilikom ulaska na gejt. Tup. Sigurno. Tup. To je sigurno. Mnogo sigurnije od evropskog aviosaobraćaja. To je sigurnije od reda vožnje, to je sigurnije od vremenske prognoze, 100 puta sigurnije od kontrole leta, to je neizbežno, tako kao smrt. Razgledaš ljude u baru Ikarus. Japanki se vidi da ima mesis. Amerikanki se vidi da vara muža. Nemici se vidi meso iza zuba. Njenoj drugarici se vidi celulit. Arabinu se vidi da je rabin. Francuskim se vidi zlatni krs. U dekolteo, samo se tebi ne vidi ništa. Za razliku od Japanke, Amerikanke, Nemice sa sitnim zubima, Francuskinje i Rabina, ti uopšte nisi tu. Oni su u Beču, u Austriji, oni su u Evropskoj uniji, ti nisi nigde, ti si u redu, si u redu za other passports, sa pasošem zemlje u tranzicije. Uopšte nisi tu. Ja sam nevidljiva. To je zato što uopšte i nisam tu. Za razliku od Japanke, Amerikanke, Nemice sa sitnim zubima, Francuskinje i Rabina, ti uopšte i nisi ovde. Oni su u Beču, u Austriji, oni su u Evropskoj uniji, ti si nigde, ti si u tranziciji. Sa pasošem zemlje u tranziciji uopšte nisi tu. Panično tražim svoj odraz na nekom staklu, na krigli piva, na glatkoj površini šanka, ali ne vredi, nigde nema. Možda je ona za mene, kao i ja za sve druge, ovde u baru Ikarus, sasvim nevidljiva. Zvizni. Slušam pištanje srebrnog automata za kafu. Zviždim, šištim i urlam. Aska! Pazi vamo, pogledaj! Evo me! Ej, ej, ej! Što to ne poprave, strašno je priča. Tamo gde treba da stoji adresa, pišem Vienna City Council. Lepi Marko i odlazi. Stvarno me nije videla. Možda stigneš da stigneš. Misli dok ubacuje razglednicu u poštansko sanduče. Možda ja ovako nevidljiva mogu da stignem kući. Ritmično kuckanje po tastaturi. Nežan, uspavljujući domaći.